Sad ću malo dječji pjesmica, već da sam stavio kako ona se zove, što je umro sad skoro. Jackson, Michael, ja imam isto onako volim djecu, znaš. Ima jedan čovjek koji je fantastičan, Iv Dotej. Nije ga dugo bilo, nešto se sakrivao, ali sad kad je nastupio u Parizu, jadna ti je majka kako čovjek svira gitaru i to mislim, a pjeva nežno ovako. Pour lui donner la confiance de son pas, prendre l'enfant par un roi, prendre l'enfant dans ses bras, et pour toute première fois, sécher ses armes en étouffant la joie, prendre l'enfant dans ses bras, prendre l'enfant par le cœur, pour soulager ses malheurs, tout doucement, sans parler, sans pudeur, prendre l'enfant sur son cœur, prendre l'enfant dans ses bras, mais pour la première fois, passer les larmes, étouffant la joie, prendre l'enfant comme contre soi, prendre l'enfant par la main et lui chanter des refrains pour qu'il s'endorme. Ne vidim mrak je. À la tombée du jour, prendre l'enfant par l'amour, prendre l'enfant comme il vient, à consoler ses chagrins, vivre sa vie des années puis soudain, prendre l'enfant par la main, vivre sa vie des années puis soudain, prendre l'enfant par la main. I kaže na kraju, en regardant tout au bout du chemin, prendre un enfant pour le sien. Znači, uzeti jedno dijete za ruku, voditi ga prema sutrašnjici, dati mu povjerenje u njegove korake, uzeti dijete za jednog kralja, uzeti ga u ruke, prvi put, osušiti mu suze, male tufan de joie, uzeći, ne znam nije šta je, de joie, igru, pojma. Prendre l'enfant dans ses bras, to znači uzeti dijete u svoje ruke. Prendre l'enfant par le cœur, uzeti ga srcem, ko vajta naš, on je djecu srcem uzme. Djeca to prepoznaju, ne možeš nikad, volim djecu, a kolje i po logorima smrti. Možda ti sad čuješ, kak je sve ljudi bilo na ovoj zemaljskoj kugli. Malo mi se uprašla gitara, a solo mu je fenomenalno, ali on to mislim, ono ide s onim
djeci. I tako, tražiti, pjevati djeci refrene, da zaspu u smiraj dana. Već kako film kaže, ala tombe di jour. Kad tombe je padati, pada. I di jour je dan. Prendre un fan par l'amour. S ljubavlju ga uzeti. Uzeti ga tako kakav dolazi. Prendre un fan comme il vient. Takav je kakav je. Ne mogu ja sad moje duški vikat sve više si visoka, 1,90 m, šta će ti to? Bez veze. Mene su tako iskompleksirali. Ja bio u 4 gimnazije, idem iz autobusa s ekskurzije i zapne mi glava za krov gore. I jedna žena dođe i kaže, a što si nenormalan? Ja onda mlad bio, pa stvarno mislim da sam zbog tog nenormalan, što sam visok 1,87 m pišljivih. Bože ti saču. Nemojte djecu kompleksirati. Dalje kaže, console sve chagrin, to je valjda budućnost, chagrin, sudbina, ja. Console. Vivre la vie des années puis soudain prendre un fan par la main. Pa živjeti i tako dalje, soudain, najde iznenada. Pa dođe ti iznenada dijete i onda regardant tout au bout du chemin, gledajući skroz na kraj puta, trebaš uzeti svako dijete kao da je tvoje, pour le sien. Meni rekla direktorica tako u školu, kada uči djecu kao da su tvoja. Pa rekao moja, jesu, tako sam i uvijek učio. Ona misla, znaš, kao ono, nemoj da im puno zadataka, nemoj, pa nisam ja nikad dao puno zadataka, sam dao prave zadatke. Dam 3-4, ono, za vrijeme časa 5, radimo na tabli, onda dam se zadaću mi pukis bude po 30, ja im dam možda 7-8, ajde. Oni karakteristični, ja kažem, evo, ko hoće, nek uradi sve ostalo, ko želi, a uvijek neko želi. A pa ne bi napretka bilo da ne želi djeca. Prendre la femme par la main. Viš šta je Iv Dotej snimio. Još ću jedno odrecitovat pjesmicu, hoću posebno, pošto je to toliko dosadno i meni je to toliko, ali eto, aj Frankie je snimio tu pjesmu, vječni dječko Frankie Sinatra, pa red je, mislim, on je baš bio ono, kako bi rekao, a raja je, bye.